Kao što ste već imali prilike da vidite na našem kanalu, računar koji ne stoji u svom kućištu nego na svom postolju. Danas ću odgovoriti na sva vaša pitanja i predstaviti ovo kućište u najboljem svetlu. A pre svega želim da vam predstavim ovu konfiguraciju. U pitanju je Intel i5-10600K, 32 GB DDR4 RAM memory na 3200 MHz, RTX 4060 Ti, 512 GB M2 Samsung 980 i 650 W napajanje. Obratili smo pažnju na svaki detalj, modovali smo i farbali smo svaku komponentu i stavili smo custom slick kablove kako bi se sve uklopilo u crno-plavu varijantu. Prvo i najčešće pitanje je gde stoji napajanje na ovom kućištu. Napajanje stoji iza polu konfiguracije, kao što vidite, a mi smo se potrudili da dobro iskabliramo kablove kako bi se što manje videlo. Drugo pitanje je kako stoji grafička kartica. Grafičku karticu smo pričvrstili direkt za kućište, tako da stoji veoma stabilno. Grafička kartica ne pravi nikakvih vibracija, niti neželjenih zvukova prilikom rada. Treće pitanje je održavanje ovog računara. Mi smo ovaj računar koristili već mjesec dana i nikakvog više održavanja nismo imali nego samo ovako da prebrišemo ovom četkicom malo prašine što se nahvata na njemu. Tako da evo, posle mjesec dana jako malo prašine, da ne kažem da ni nema. Kad smo kod četvrtog pitanja, to su temperature i ponašanje ovog računara u gamingu. Tako da, ajde da ga povežemo i da pustimo na test ovaj računar. Povezali smo ovaj računar, upalili smo napajanje, a gde se pali ovaj računar, pokazat će nam Tadija. Ode se stisne, sad ću vidi se, vidi se! Jeo, povezali smo kompjuter, prvo što ćemo da otvorimo je HV monitor preko kojeg ćemo da ispratimo sve temperature. Ovog puta ćemo testirati na igrici Fortnite. Igricu smo podesili na najjača moguća podešavanja i pri tim podešavanjima smo imali od 140 do 160 fps. I evo, pošto se Tadija igra već neko vreme, sada ćemo da proverimo koje su temperature u radu računara. Evo da vidimo, procesor je na maksimalnu temperaturu od 62 stepena, trenutno radi na 40 stepeni, a grafička kartica je maksimalna temperatura 61 i ona trenutno radi na nekih 41 stepen. Tako da smo prezadovoljni, a pritom se računar uopšte ne čuje. Evo koliko možete da čujete i vidite. Ti mi napiši u komentaru kako ti se svidio ovaj sadržaj. Cena ovog prototipa je 950 evra, a uskoro ćete moći kupiti i samo kućište na našem portalu. Moje ime je Nemanja Stanojević, MB Computers, servis i prodaja računara.